druga provera za Radnički završena, pa eto, da čujemo komentar ove utakmice, kako ste zadovoljni onim što su igrači prikazali danas na terenu. Dobro, mogu da kažem da sam više zadovoljan nego što to rezultat pokazuje. Pre svega mislim da je zaslužena pobeda Dubočice, za koju mislim da je trenutno u boljem stanju nego mi i to se negde i pokazalo. Dobar početak, dobar ulazak, imali smo i vodstvo, imali smo do tog sredine, negde prvog poluvremena, do tog prvog gola, dosta korektno izgledali. Malo pokvari utisak zadnji minut prvog poluvremena, evo zadnji minut utakmice po jedan gol, ali dobro, dosta mladih igrača, dosta nekih dečaka koji su još omladinci praktično i pogotovo u drugom delu utakmice i oni su to izneli onoliko koliko su mogli u ovom momentu. Ništa, ostaje nam da radimo, da probamo da ispravljamo neke stvari, no i pre svega da nalazimo neka kvalitetnija rešenja na pojedinim mestima u timu, ali i ovi igrači koji su ovde moraju da shvate da moraju da daju više, da moraju da pokaže više ako žele da bude deo ove priče. Za sad je ovako, mislim da ne treba napraviti neku dramu ili neku paniku zbog poraza, ali nije prijatan, ali ni u prijateljskoj, ni jednoj utakmici. Dala nam je ova utakmica naravno neke smernice kako moramo razmišljati, kažem, neke rešenja tražiti u nekom sledećem periodu. Nije lako da ih nađemo, a da budu adekvatna, ali eto, probamo i to je za sad to. Mislim da je generalno jedna provera koja nam je pokazala gde smo u ovom momentu i da imamo još mnogo stvari da ispravimo da bi bili konkurentni za ono što hoćemo.